Osjećam da sam već blizu. Provjerit ću još jednom. Krenuo sam odavde i stigao ovuda. Dakle, na pravom sam mestu. Ćao, komšinice. Ćao, komši, ja sam Enid. Šta, ruka? Bez tela. Samo nemoj paničiti. To je stvar. Član moje porodice. Mi smo vaše komšije. Verovatno ne shvatate ko to priča, ali to sam ja, Wednesday. To je moja nova kuća. Onda je ovo moja nova kuća. Ja sam najpametniji ovdje. Ja imam tablu. Ja sam Enid. Ćao svima. Došla mi je ideja. Trenutak. U stvari, gde bežim? To je tamo. Šta to sve znači? Donala sam veliku teglu Nutele. Ups, tako je teška. A sad ću farbati kuću sa ovom Nutelom. Biće zabavno. Odlično. A sada uzimam valjak i umačam ga u ljubičastu Nutelu. O, kako lepa i privlačna boja, ne mogu da odolim. Moram probati. Prelepo. Mnogo mi se sviđa. Hoću da podem još malo. Jao, Enid. Ups, izvinite, malo sam se zanula. Dakle, krenut ću da farbam kuću. Wow, to izgleda baš slatko. Nacrtat ću ovdje brkovi, nos i uši. Pa, ipak ne. Ne treba mi maca. Wow, kako lepo. Oduševljena sam. Imam još jednu ideju. Treba mi krug i puno penastih štapova. Da. Zalepit ću na krov. I još malo. Eto, pogledajte kako lep krov sam napravila. Ekstra. A krug ću staviti na dimnjak. Ekstra. Šta mi nedostaje? O, ideja. Trebaju mi moje žvake. Prožvačit ću jednu. Da, tako je. A sad ću napraviti balon. Wow, uspelo je. I stavit ću baloni oko prozora. Da, treba mi što više balona. Ekstra, odlično mi ide. Završila sam. A sad mi treba pop tubes. Baš je super. A mogu napraviti bilo koji oblik od njega. I napravila sam srca. Ispalo je baš slatko. A sada vadim bazen. Treba ga napuniti bombonama Skittles. Imam ih baš mnogo. Sipat ću sve u bazen. Probat ću malo. Moje omiljene bombone, obožavam ih. O, tačno. Treba mi još ove mekane jelke. Baš su slatke. O, šta je to ovdje? Wow, pa to su konfete za ispaljivanje. Eto. Sad su jelke ukrašene i izgledaju još lepše. Super, Enid, sad ja. Da vidimo uputstvo. Obožavam uputstva. A još obožavam Wednesday. Zaljubio sam se od prvog pogleda, ali nećemo o tome. Izvadit ću sve potrebno i počet ću da farbam kuću. Dakle, prvo mi treba farba. Izabrao sam žutu boju. Farbat ću svu kuću. Odlično. Kuća je postala žuta. Skinut ću rukavice. A sad ću pozvati jednog mog druga. Ćao, Deni. Donesti mi Lego. Hajde. Cool. Hvala ti, druže. O, da. Baci kocku. O, zaboravio si kacigu. Pa dobro, ostavit ću je sebi. Meni će također trebati. Okej, počet ću da sastavljam Lego kocke. Sigurno neću uspjeti bez svog pametnog druga Kevina. Evo ga. Ćao, Kevine. Ćao, Mike. Baci kocku. Šta imaš ovdje? Pa to su velike Lego kocke. Super. Hajde da ih sastavimo. O, da. Odlično nam ide.
Hajde, zajedno ćemo to brže uraditi. Još malo. Tu. Svaka nam čast. Hvala ti na pomoći, druže. O, stani! Ne, ona je moja ljubav. Sad ću ga naučiti pameti. Pogodit ću ga iz pračke. Odlazi, Kevine! Šta, Mike, prestani! Smirite se! Ona me je branila. To je tako slatko. Ideja. Znam kako da iskoristim kacige. Odlično. A sad mi trebaju ploče. Pločica su pale savršeno. Tako ću ih ostaviti. A šta je ovdje? Seme. Dobro. Posadit ću cveće ispred kuće. Da. Ostalo je zaliti ih vodom. Odlično. Wow. Cveće je poraslo prelepo. Idem da poklonim Wednesday jedan cvet. Hej, Wednesday, ćao, to je za tebe. Šta će mi? Ja mrzim živo cveće. A suvo cveće mi se više sviđa. Hvala, Mike. Šta je s tobom? Jel me čuješ? Enid, pomozi mi da se reši Majka. Naravno, sad ću ti pomoći, drugarice. Mike, pođi za mnom. Hajde! Mike! Odlično. Mogu početi da radim. Treba će mi moj bacač plamena. Da, ona je tako dobra. Eto, sad je kuća savršene crne boje. A sada najzanimljivije. Stvar, moraš mi pomoći. Hajde, sklanjaj se. Odlična narukvica. Skinut ću šiljce sa nje. A sad ću ih staviti na krov. Tako je. Tako su male. Enid, upravo si. Ali to se može brzo popraviti. Jedna čorolija i šiljce više nisu mali. Jel da? Wow, šokirana sam. Ostalo je dodati na krov jedan detalj. Odlično. Sad mi treba šablon u obliku letećeg miša. I bela farba. Stavljam šablon na zid. I prskam belom farbom. Eto, napravila sam puno letećih mišova po celoj kući. Ostalo staviti crveni tepih ispred kuće i gotovo. Wow, ispala je super. Ja idem unutra svoje kuće. Jo, tačno, unutra kuću također treba ukrasiti. Počet ću od ovog popita. Tako je dobar. Stavit ću ga na plod. Treba mi više igračaka. Eto, sad imam lep tepih antistres. A mogu ležati na njemu ceo dan. A sad mi treba moja omiljena igračka. Pogledajte, to je pruga. Tako je zabavna. I smislila sam šta da radim sa njom. Okačit ću ih na plafon. O da, izgleda ekstra. Mogu se stalno igrati sa njima. Super. To je još bolje nego tepih od popita. O, tačno. A sad ću izvaditi rasvetu iz rukava. To je krpa. Ovo cvet. Miriše lepo. Da, evo rasvete. Okačit ću i na zidove. Prelepo. Šta sam još zaboravila? Tačno, police. Treba mi police za moju šminku. Ja obožavam da se šminkam, ako niste primetili. Usput, sad ću osvežiti svoj make-up. O da, postala sam mnogo lepša. Dakle, poređat ću svu šminku. Imam je baš mnogo. Da, tako je. Kako izgledam? Imam puno različitih naočara. Stavit ću ih sve ovdje. Super! Imam ovdje celu činiju sa žvakama. Treba probati jednu. Super! Sad ću napraviti balon. Uspele! Dakle, moja kuća je sređena. Vreme je da i ja ukrasim kuću iznutra. A već sam napravio tepih od velikih slagalica. A sad ću staviti na zid veštački travnjak. Super!
Dodat ću još neonske trake. Wow, kako lepo. Uključujem. Ekstra. Zatim mi trebaju Lego kocke. Od njih će ispasti odlične police. Stavit ću na njih svoje omiljene stvari. Tako je. A sad ću uzeti jedan flomaster i nacrtati facu na saksiji. O da, izgleda jako dobro. To će uvek da mi diže raspoloženje. A tu ću staviti stalak za knjige. U njega ću staviti sve za školu. Da, a odozgo će stajati globus. To je to, moja zona za učenje je spremna. Da vidimo šta imam u rancu. Puno čarapa sa fizičkom. Smislio sam nešto. Na fizičko svakako ne idem, tako da ću napraviti tepih od ovih čarapa. Da, na njemu ću sedeti. Izvadit ću sliku moje voljene Wednesday i okačit ću je na zid. Treba mi puno njenih slika. Ona je tako lepa. Obožavam je. Šta je to? Odvratno. Znam. Šahmat. Stvar, ti ne umeš da gubiš. Tačno. Od toga će ispasti odličan tepih za moju kuću. Gotovo. A sad mi treba moja knjiga čarolija. Pročitat ću jednu čaroliju najjaču. O da, sad imam ispod plafona mračne oblake. Pa to je paučina. Obožavam paučinu. Okačit ću je na zid. Tako je. A tu će stajati moj sanduk. U njemu žive moji pauči. Sad ih mogu preseliti na paučinu. Odlično. A sad mi trebaju neonske table u obliku letećeg miša. Da. Na redu su police. A već znam šta ću staviti na njih. Prvo ću staviti sliku mog kućnog ljubimca. Zatim statu, saksije i čaroban napitak. Da, odlično. A na stolu kosturu će biti moje knjige. Zatim uzimam lepak i crno platno. Naneću lepak na platno, tako je. A sad mi treba moja kutija. Unutra je puno ekstera. Da, evo ih. Odlično. Sklonit ću sve suvišno. Eto, ispalo je slovo V. Jer sam ja Wednesday. Ćao Wednesday, kako si, šta ima? Doneo sam ti poklon, izvoli. To je najopasnija biljka na svijetu. Jao, Mike, ne trebaju mi pokloni od tebe. Kako to? Ali tako sam se trudio. Jao, dobro, Mike. Stavit ću tvoju biljku ovdje. Da, dobio sam šansu. Vreme je da pojedem nešto. Ova pizza izgleda jako dobro. Kakav je to miris? Wednesday, dođi kod mene. Poješćemo pizzu zajedno. Hvala na pozivu, Mike. Ups. Jao, pipnuo sam njenu ruku. Hvala, Mike. To mi je omiljena pizza. Prelepa je. Hoću ja pizzu? To je pače za mene. Izgleda super. Hvala vam, drugari. Nema na čemu. Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene je srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta? To će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo.
To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro, sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. O, prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. O, ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? Ta je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno! Neverovatno! Ispunit ću svoju maštu i iskupat ću se u cornflakesu. O, kako prija! Blago meni! O, za malo da zaboravim na patkicu. Super! A sada mogu početi da jedem. O, prelepo! Je li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. Kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspjela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da. O, došla mi je ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Aj, šta ti je? Drugari smo. Ja, ovi dečaci.
dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. A vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. O, topi sa ustima. Ekstra. Maj, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. O, krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. O, to je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Jao, umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? O, čestitamo ti. A ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prva pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. O, da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nemam više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. Već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. Gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. O, da. Ukus je divan. Sviđa mi se. Maj, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, dobro, sad ću. Gdje je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Ukusno. Da, to je prelepo.